Znam da kasnim, izvinite, rekao sam nedelja, utorak i četvrtak, a u nedelju nisam objavio klip, moja greška. I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip sa Remom. Evo me nazad, tako da nemojte da brinete, jeste da sam propustio nedelju, ali tu sam, sve je okej, sve je okej. Nastavljamo onda gde smo stali, a to je da kidamo sa YouTube-om i naravno ovom Counter-Strike scenom. Evo me danas sa Ljubom i Denijem, odlučili smo da snimamo klip zvani Smoke Master Challenge. Ako ne znate o čemu se radi, to je klip u kome neko zadaje zadatke protivniku ili ti ja zadajem Ljubi i Deniju da bace neki smoke na nekoj mapi gde ja trenutno stojim i oni moraju to da pogode. Ukoliko ne urade to, naravno svi se smejemo, jer to je poenta celog klipa, zar ne? Tako da, ukoliko želite da nastavite da gledate ovakve kidalice, subscribeujte se na kanal brzo i uključite to zvonce za notifikaciju. Odma idemo na 20k, tako da što se brže subscribeujte to bolje, jer ide neverovatan klip za 20k. Verujte mi, na 10k je bio knife giveaway, ko zna šta će biti za 20k. Možete da pomenete bratu da dođe do 10k na Instagramu. Ne razumem zašto je to toliko teško, ima vas 16.000 ovde na YouTube, a na Instagramu imam 5.500. Ali neću ni ja da dužim mnogo, ajmo direktno klip da vidimo ko je Smoke Master. E pa dobro, možemo sad i čekaj, možemo da krenemo, a? Možemo da krenemo, a? Možemo? Aj, aj. Dobro, evo, krenemo ćemo. E, ovako, Ljuba i Deni su sa mnom. Kao što ste već čuli. Ove, tako da ćemo mi sad da radimo challenge, da bacamo bombe, da vidimo ko bolje baca bombe. Sad, kako će to da ide? Ja ću prvi da kažem Deni i Ljubi, bacite ovde bombe. Od tamo. Naravno, bit će različite pozicije za obojicu, da znate, neće da bude... A, čekaj, čekaj, on dok se sprema, ja da... Dobro. Ne. No, no, please, no! Come over here. Come over here. Promašit ću skog, bret. Da, ja sam prosto mašio. Ja sam promašio skog, bret. Ajde, ja, bret. Ne. Ajde, ovako ću. Brate, ja ću da budem u Fireboxu, a ti mi, Deni, smokuj, brate, Firebox da ne mogu da pikujem connect. Bravo. E, nic neko dakle, ali znam za ovaj smoke sa te spona, bro. Ljubo, držim, brate, ugao iz džungle ka kući. Treba mi smoke iz džungla. Če, odakle, brate? Sa te spona. Aha, sa te spona, nice. Ovo ide preko, ovo ide Pa dobro, pasi, imao sam dobro ideje. Znaš šta, ako držim, brate, odavde ugo... ako držim odavde ugo... to smog... Ovo, brate. Za početak nešto lagano. Ajde, smukuj mi ovaj deo. Iz B apartmana. Znači, ovde. Uuu, pa hvala ti. Pa lako, je li tako? Pa da. Ja se nadam da je to to. Da, trebalo bi da jeste. Jupi! Da, dobro. Ja se, ako se popnem ovde, one way, buraz! Ništa, Ljubo, imaš tu čast, brate, da pokreneš drugu rundu. Aha, da pokrenem drugu rundu. Pa, brate, ovi što nisu dobili plene, trebalo bi... Pazi, evo ti ideje, brate. Ti se nalaziš u T-Upsu, imaš saigrača koji hoće da pikuje konektor, brate, ali hoćeš da mu smokaš Firebox. What? Iz T-Upsa Firebox. Iz T-Upsa Firebox? A ček, koji je Firebox? Ovamo levo, levu stranu Firebox? Ovde. Ili sredinu? Levu stranu. Gde je Deni bacio prvi put smoke, a? Da, mislim da je to pošto. Pa, brate, mislim da ako mi fizika dobro, ako mi fizika dobro ide, to bi trebalo, brate... Ne iz kuće, brate, nego iz, ovaj, iz apartmana. Iz B apartmana? Da. Alo, brate moj, pa... Ja sam mislio se tako i ja, mislio da će to biti... Čekaj. Opa, jebi ga, ako pogodiš. Čekaj, stani tu.
Mislim, ali dobro, možemo i neki normalan ako, ako nećeš to. Evo, stavim to sve. Ako probaš, mogu ja da probam. Čekaj, evo. Uvijek. Znači, ljudi, stavite nišan ovde. I, brate, samo se zatrčite unapred i bacite smoke i taj smoke leti i, brate, pada upravo... Stairs, dobar, brate. Pravo, pada upravo sa stepenice. E, to je onaj smoke za stairs koji sam ja htio da nađem, brate. Znaš da, to ti sa te spona se baca taj. Da, ako da. Mi ćeš da možda pikuješ džunglu. E, to sam znao. A, dobro, da, hvala ti, Ljubo, za ovo, iskreno. Tamo da dođeš do red, brate. Moram da pobjeli. Ajme, smoke u inferno. Ništa, to je Deni i ja bez pojena u ovoj rundi. Deni, ti daj Ljubi sad, ajde. Znam Ljubi. Ništa, Ljubo, sa te spona, smoke mi prozor. Not nice, not nice. Ne, au. Nije toliko teško. Nije toliko teško za nekoga ko zna smokove. Hm. Čekaj. It's all coming back to me. YouTube.com how to throw smoke. Jo. Hop. O, kratak. Beš ti tražio smog za žarta? Za roof, brad. Kada to je ova nova pozicija, kad dođeš ovdje kad te boostuju na shorty i gledaš mid, brate, odavde. Da priznam ovo. Ne, da tražio si za prozor. Nema bre lakih poena, ko košarci kad kažu, nema lakih poena, brate, nema lakih poena. Kad naprave faul, ništa Deni, kaži ti, brate, sad započinješ treću rundu, ajde. Kaži... Kome zadem tebi, ili tako? Pa prvo meni, da. Pa poslije Ljubi. Da, pređemo na malo teže ili malo lakše. Ajde, smokuj mi... Dođi vamo, da viš. Znači, iz underpassa da mi smokuješ... ...od. Ja, osjećam se to, a ne, brate... Mislim, onako je lepo da padu, gledaš da bez negde ovdje. Ja. Žice, ali... My God, help me. Nice. Perfekto, idemo bre, zovite me Rema Simpa. Ajde. Dali smo da se skupimo ovako. Smoke, smoke odavde. Za desnu stranu shorta na B-sajtu. U D, koji... Čekaj, evo ovdje. Aha, okej. Gde si rekao, odavde? Tu da. Negde su kod TV-a, Rema pokažemo. Da, to. Pa, ajde. Si ovo je otišlo na da dva. Da je bilo malo u levo i... Da, iskreno. Da je bilo u levo malo. Ovaj, Deni ovako. E. Brate... Šta sad, brate? Ne znam da li, brate, ne znam da li je realno s obzirom da ja ovaj, vodim da mu ja zadajem. Ali, ovaj, brate, sa te spona, da smokuješ, brate, svojima ovde kuću. Te, bra. Da mogu da skoču iz kuće. What the fuck? Sa te spona? Da. Jedan pokušaj. Znači, pa mislim, te spona, pa mislim možeš ti ovde gde god probaš, znači, gde misliš. Može odatle, barem mi taj... Da. Evo ja ću da stojim, brate, da vidiš gde sam. Gde smoke treba da padne, u stvari. Moja logika je jedina da tipa ovde negde blizu rampe baciš smoke pa da on preleti i da padne na kraju na... Nema sile da može da padne. Čekaj, probat ćemo ovako. Da se odbija, ja mislim da nema šanse da se odbije. Jel ima jump throw? Da. Koristi ovo. Se. Da. A, misliš, aha, da. Da. U, brate, ja majke ne sve da ciljam, ovo je mi totalno... Aj, probat ću ovde. Ne, smokeo sam, brate. Ne moguće, ne znam, bro. Gde si smokeo? Čekaj, ali nisam dobro... Ovo, bro.
Ovo je bio tako random throw sad. Da, brate, da udari. E, viš, Darius Gradovi treba da se odbije od ozgo i da padne dole. Aaaa, a taj fazon. I onda, brate, imaš brzi smog kad boj istrče iz kuće. Istrče, istrče. Ne mogu ti ovo. Ja sam Beres. I naravno, pobjednik runde. Ovaj čovjek koji na kraju zadaje nemoguće. Ali moramo da uzmemo u obzir da moramo da pobjedimo po svaku cenu. Brate.